Ono što je zanimljivo vezano za ovaj projekat je da je u ovom projektu učestvovalo 9 gradova i opština iz 3 zemlje, iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ali smo jedino mi od svih gradova ovaj projekat odlučili da ispratimo dvojezično, tako da ćemo projekat našim mladima u Subotici predstaviti na srpskom jeziku i na materskom jeziku, da bismo došli do što više mladih žena i muškaraca, kojima ćemo objasniti koliko je važno rodno-pravno budžetiranje za mlade i uopšte ta rodna ravnopravnost koju smo mi učili tokom tri modula u Sarajevu. Mi smo jedno od 9 lokalnih udruženja kao udruženje Kulte Subotice koje to provodi u saradnji sa lokalnom zajednicom. U ovom slučaju to su grad Subotica i Kancelarija za mlade grada Subotice. Ono što je važno pomenuti, znači ovo je rodno-pravni budžet, dakle nije fokus na isključivo mladim ženama, jeste da statistike analize pokazuju da su one u nekom nepovoljnijem i nepravednijem položaju i da im na neki način implementacija ovog projekta pomaže. Fokus tog projekta jeste budžetiranje, pošto je budžetiranje jedan vrlo konkretan i vrlo efikasan politički mehanizam za osnaživanje mladih ljudi i mladih devojaka i mladih momaka. Aktivnosti ovog projekta koji su imali edukativnu komponentu, dakle imali smo 3 modula u Sarajevu gde su bili učesnice i učesnici iz ovih 9 lokalnih sredina. Imamo i ovu praktičnu, dakle danas startuje ta mala lokalna akcija u Subotici, gde će osobe koje su ovde prisutne, koje su prošle edukaciju, imati priliku da to primene u svojoj zajednici. Finansijer te male lokalne zajednice je Institut za razvoj mladih Kult u partnerstvu sa UN Womenom. I eto, konkretna stvar na kojoj će se raditi jeste unapređenje strategije za rad sa mladima u lokalnoj zajednici. Subotica ima takvu strategiju, ali sad u fazi revizije ili donošenja nove. Raznolike su situacije ovih 9 lokalnih zajednica. Neka od konkretnih stvari na koje se može obratiti pažnja kad je budžetiranje u pitanju jeste politika stipendiranja, gde se uvek podjednako vodi računa o tome da i mladi i muškarci i devojke dobijaju podjednake šanse. Recimo, tu je domen sporta isto jako važan. Imamo dominaciju kolektiva koji su isključivo muški. U Subotici ja tu imate jedan primjer uspešnog ženskog kolektiva, to je taj ženski fudbalski klub Spartak, naravno imamo i druge primjere, ali to je jedan klub koji je u poslednjih nekoliko godina doživio ekspanziju u smislu rezultata i u smislu prepoznatljivosti Subotice i sporta u Evropi, oni učestvuju u Ligi šampiona fudbalskoj za žene. Imate raznolike druge primjere na koje se može uticati kroz budžete i upravo je to razlog zašto smo odlučili da ovu temu i otvorimo i da je praktikujemo u lokalnoj zajednici poput Subotice. Prva faza ove lokalne inicijative zapravo jeste kreiranje jednog upitnika koji je baziran na rodno-ravnopravnom aspektu i taj upitnik će zapravo da bude integrisan u krajnji upitnik koji ćemo izraditi krajem godine, a koji će prethoditi zapravo kreiranju lokalnog akcionog plana za mlade za period 2014-2017. Druga faza ove lokalne inicijative jeste predavanje. Predavanje, dakle, Marine Blagojević-Hukson na temu muški identiteti, kriza maskuliniteta i nasilje. Da li su muškarci naši prijatelji? Mi smo hteli zapravo da, pored ovako jedne edukativne komponente i kreiranje upitnika, ono zapravo čemu je, dakle, Davor govorio, da ponudimo i našim mladima, dakle, predavanje na ovakvu zanimljivu temu. Tako da ja ovdje pozivam mlade, dakle, srednjoškolce i studente da dođu na predavanje koje će biti u sredu od 17 časova u sali zgrade opštine. Dakle, pored ovog predavanja, sledeće i edukacije. To su radionice koje ćemo realizovati ove nedelje u četvrtak i u petak, koje su namenjene predstavnicima učeničkog parlamenta. Mi smo, dakle, obavestili i škole i oni će da delegiraju osobe koje zapravo su aktivni u njihovom učeničkom parlamentu, ali tako da smo i otvoreni koliko i studenti žele da se približe radionice.
oni su opet edukativnog karaktera, želimo nekako da približimo mladima pojam rodne ravnopravnosti, kako bi oni mogli nekako da budu aktivni u tom domenu kada budemo realizovali i ovo istraživanje krajem godine. Radionice će se dešavati u četvrtak na srpskom jeziku i u petak na materskom, za to će Halja malo više da govori. I takođe smo zamislili dakle, ovim projektom da realizujemo četiri fokus grupe. Nek smo smatrali da je važno da kroz fokus grupe stvorimo jedan direktan dijalog sa mladima gde bismo ispitivali njihove stavove vezane za rodnu ravnopravnost. Mislim da je to dosta zanimljivo, s obzirom da se tome nije obraćalo toliko pažnje kod nas. Ima radni taktika ova ketniša predrednjivanja radnosti u Mirjam Vrta. Šut mi ne rekali da kako sam nam imaka za te dana višnika je kapčala u kapu. Pomirala da tam sam nam vojkom tu da davam malo kod i tiče rambam. Te nam je če dana višnika na merkazet i še i tam ško nju je dana duša je rola su izno per jakiš evan od njega iz nešto da tako je za srednika vidan i še pari dnju neki da vele on fijatom vidjavim. Igyekszünk átadni a képzésen szerzett tudásunkat, tapasztalatunkat. Pénteken lesz egy képzésszerű előadás magyar nyelven. Reggel 10 órától 4 óráig, ahova a középiskolásokat szeretnénk, középiskolásokat várjuk szeretettel. És 15-én és 17-én pedig fókuszcsoportokat fogunk tartani a témával kapcsolatban.